skarbi, ono, su nabrijani, znači, ovo kao da kao mi bi gledali koncert. Ja sam ovoga napisao ovome, nekome koji ima onaj Medica Scott, onaj, na MySpace-u. Šta treba napraviti da se dobije, da se punk gigu drži? Trebaš doći tamo, kaže, i pitati. Ovo je uvijek prišao, ovo nikada govorio. Ali ne, ali čekaj, kako sam ja skužio, Bodega je odustao od tamo uopće da radi ikakve gigu. I pitao sam, onda sam sreo Valide. To vidiš da je i Madović, jebote. Da, i Valide isto odustao i one, ja sam kao, ali ne kužim šta se, nešto tu se još događa. Ali ko zna, ja ne znam uopće više ko to vodi. Jer ima tamo dolje išta, mislim, jesi išta? Jo, da im bar upadne neki ono, primitivči, neki narkomani tam ih ubiju, sve skijem. Mogu doći ja. Ja sam dovoljno sam primitivan, ono, pošto nemam fakultet završen, to je dovoljno da budeš primitivan u našem društvu. Neš filozofski završen. Ja samo srednjo i dve godine rata. Primitivac kako, to je veće. PTSP, izvučeš se na PTSP. Po kaj bi se vuku? PTSP, ovo si ih mi draž, najgore. U trenirci, čelo se sunčanim ciklama, u trenirci. Ne. I mašiš tamo onom iskaznicu u Fidere. Evo, majku, krvom, što ću ja skokat? Ja tu živim u Sesvetama, ne mogu od vas. Ja ne mogu spavati. Daj, ne mogu spavati, čujem bombe, eksplozije. Znači kao su bre. Baš bih trebalo. U Sesvetama sam, a ne mogu spavati. Ja, dok sam ja, ti ste, mate, ti ste bili 91. Znači šta, da mi isto ispujemo. Jesmo se za to borili, da se vi valjate tu pederčine, pa le. Da to ste ljubite i plešite, pička materina. Mi isto kao neko, zatražimo ih da napravimo neku konceptualnu pizdariju. Konceptualno, da. Neke serije, neke, uzmemo neke... Govna neka i bada. Neka govna i bacamo okolo. Po njima! Po njima, pa da. Džinđa, da neka to je ufresan džinđa. Ovo simboliziramo kako kapitalizam sere po svima nama. Jako je ufati se. To je bolje, to je bolje. Ja bi to majkim, jel? Ajmo pitati, jel možemo mi nešku našu konceptualnu uvidati. I mi smo, i hoćemo i mi da budemo umeti. I gađati govnima, onak tipe. Vi izbjegavajte sada. Hoćemo i mi budemo moderni život. Da, i taj graničara. Imamo graničara, graničara a vi bježite ovo. Ne, to bi trebalo. Ja ti kažem. Pa ja se slažem, ja sam u svakom slučaju za, makar sam ono već stari i nisam baš da neki action, ali ja sam kaj, u svakom slučaju. Kaj, pa to samo uzmeš, uzet ćemo neki ukravici. A kako šta govno, gdje ćeš naći govno? Po sebi. Na cesti, evo ti po sebi. Cesti, gdje na cesti? Znači, ko koli sra, da se... Ej, neškaj. A posereš se u reći si do fura. Ne, dve kante i tamo u neku kantu, nas par. Kaj u kantu i, bože moj, rukavica. Ali ti ćeš biti ovaj ićeš štakom, jo. Ili pred njima sero, ovak se. Ne, ali prvo onak 10 minuta zeba ide ko ovaj tu, ovak, viš, buce, svi ga gledaju, svi se ono naš već ono puste. Kada naha nešto kao. I ono samo ljenom govu napadio. Mislim se, bože, kako bi dobiti do pičku. Mislim da bi nas razbili, makar smo hitici, evo kao. Ma da. A ja, daj boli mi. Još bolje, imali bi razloga za branit se razbiti tamo se. Kako bi to da... Ratne, kuće, ali vi ne razumijete, to su ratne boje. Ja ne znam, da, ne, ali fakat ja ne znam ko više njima tamo ide. Ja, ono, svi ljudi koji znam da bi išli su rekli da im je to odrlo. E, za novu godinu, za novu godinu sam ja bio tamo. Navodno pun kurec. E, 3 sata ujutro. Ovako. Par florova, to je bilo ljudi. A dobro, to je nova godina, to je kurče. Ne, prvače ljude sa onom svojim kurec pizdarima. Da, to dođe. Ja sam sreo nekog šminkera koji išao u moju školu. On kao, i slučajno spomenem nešto kao Scott. Da, jebote, tamo su party, kao. Da, to je taj trend, ono, s tim trendom mislim. Ne, ali to je odvratno, je fakat, kaj su oni napravili od toga. Da, ne mogu se uopće ono, kad čim se to, čim mi to padne na pamet. Kaj Dado rekao da bi se ponovno nešto... Pa, kaj nije si isto rekao da će biti novi Scott, ne? Pa da, ali gledaj, u novom Scottu će se opet nakotit kad im ovo su više za manje od godinu dana. Ne, nije to problem. Stvar je kad će drugi Scott bit će... Policija će doći, ubit će ih i ne reše. Pa reći im kao kaj dobili ste prostor, da, koji kurac. Da, da. Imate Ameriku, kaj se tu prdite? Da. Kaj boli njih kurac ko sad upravlja medikom, oni su i nama dali. A dobro, onda za godinu dana kad medikom... Ovo je imalo smisla, jer su kući, nisu ovi imali klub, nije bilo kluba, pa su se okej, okay, kao to je bilo ono... A šta je sad, još jedan squat, sam ćete ovi još žešće izbaziti. I reće kao koji kurac, dobili ste klub, rkaj. To je najveći problem. Ne, idu mi na kurac, evo te tamo ovi džanki u Kiseljaku, ovdje hipici, uvijek negdje mora se sredati. Nije ga, gledaj, ali dobro, Kiseljak je bio i džankerski prije,
to? Nas. Ne, to je već bilo onako start, se krenulo s tim. Ali ovo je još gore. Meni je gore ovo nego ovo kad je... Da, pa ja. Kiseljako nikad nije bilo. Kiseljako, ovi kad su završili džanki tam, to mi je čak normalnije nego ovi. Ovi su odrto, ja ne znam koji to. Ti su u višim sferama percepcije. Sa posferama. Dobio si, ja. Dao mi je, koji mi je dao ovaj. Majko ti, ne znam, jedino, moja ideja je to da fakat odemo u park, skupimo par govna vrećicu s rukavicama i izvedemo performance. Ja bi to, majke mi, ja bi to napravio, bez advanci. Treba i ne, uzmi sprej, napiši naci grafita neke. Bit će po novinama. Dajmo im podvaliti u novinama. Da vreći, da sad skupaju pedofili. Da, narkomanije. Da jebu djecu tamo. Narkomanije. Tamo ona djeca vlada iz vrće, tamo ih onda dovede na karanje. Ne, ajme da skinut hrpu pornografije na neke kompi od furja taj komp u skoj. Ovo je pedofilska. Gdje ću to naći? Ja sam tražio što mi znači. Dado, to iz furja. Ne, to je prvo. Ono je najobscenije, tipa ono. Ono sakačenje, ono neka najgora. E pa to se da skupno. Fuje. Sam je to Dado podkupio i sam u furamo im tam kompovo. On kolekcionira te pizdare. Ne znam da li kolekcionira, ali može nas uputiti. Ali uglavnom ovoga. Ne, ajmo Dado guras. E, smješno što ti totalno do krajići. Da Dado guramo da u Skotu napravi svoj ovaj Warhammer klub. Ja možda napravimo dovesti još više do absurda. Šta da možda da vidimo da li će to... Ono Warhammer, ojke figurice one igre. I da napravimo da oni imaju dole svoj klub. Jer, i da Dado vodi... Organiziramo Twister. A ona Warhammer, Dungeons and Dragons Warhammer. E, pa kužiš, to napravimo. I Twister partije donesemo. Ne, ali ovo kužiš, to nema to klub. Twister partije. Imaš D&D i Warhammer. I to je imamo, kužiš, Dado to postavimo, da Dado tamo organizira Warhammer. A šta ti to ćeš privući, ljudiš? Boriš. Ali nema veze, ali će djema toj ekipi. Mislim, Dado je ta. Moramo angažirati Dado. Treba ovaj LARP neki sfurati, baš se pravi mačevima. Pa to, ali to bi imali LARP, Warhammer. To. Linuxa, install festovi i tako. Pravi mače. Pa da, je. Dajte pravi ti neku dole isto katedru, ono pravno. A, zašto? Ne znam. Istina o Blajburgu. Zna se istina o Blajburgu. Thompson fan club, kao. Thompson sluša onaj, tako. Osjećao se ono kad je bio na Halloween, ja. I kad je počelo, ne znam da si ti isto svirao. Da. Znam da je Šterc bilo. I počeo kao čao, da. I Šterc bilo, ajmo sad, svi Srbijani, svi Srbijani. Ovako nekih pet, tamo šest gradatih likova s dreljima. Kako? Izađu iz vama, onako se gledaju. Ne, glavni cusirali, ono to je me. Geni kamere, tako je. Kada sam se gledao kao, Isuse Bože, pa zašto se stava? E, pa vidiš da ih se... Da ovo postoji. Da vidiš da ih to dira. Znate ono epizodu Smogovaca, kad sviraju Čavoglavi, onda svi četnici pobjegnu. Tako bi ovaj koji... Znači, to je... Znači, to je drugačije od nas. I ti koji šti zvukovi onako smetaju za uho, onako... Krvari. Da, i ovo i kao, da. Ovo si je sam... Di ova ti je odstavila? Otišla, pa onda idemo i mi, kaj. Možda mi je do sada izašla, ono. Znači, ono, rastavimo se. Ja sam snimio sve što ti pričao do sad. Jel' jesi, ja? O, kurec. Sad sad je na YouTube sve. Okej, okay, ajde. Ovo je klica. Ajde, odjavite se, ajde. Odjavljuj se, ti se odjavljujiš. Odjava programa. Odjava programa. Gašenje.